Dobro veče. Evo, posle nekog dužeg vremena ponovo se družimo. Dobio sam danas baš onako jaku inspiraciju da se vidimo na ovako uživo. Prvo sam mislio da snimim jedan YouTube video, međutim, nekako mi je lepše da se družimo uživo jer vrlo često tu bude i vaših pitanja. I jednostavno bude onako i neka mala interakcija, što je opet korisnije nego kada samo slušate video. Ma naravno vi i tamo možete da postavljate pitanja i komentare, ali jednostavno ja više volim da to bude nekako live druženje. I evo zato hvala vam što ste večeras odvojili ovo vreme da provedemo zajedno. Ja sam siguran da će biti korisno. I siguran sam da svako ko je ovde večeras nije slučajno ovde, kao što nikad ništa nije slučajno. I sigurno ćete dobiti i čuti nešto što vam je u ovom trenutku možda baš najpotrebnije. Evo dok se još polako skupljamo, još jednom da vas sve pozdravim i da vam se zahvalim što mi pišete, što pratite, što slušate moje videa, što vidim koliko vam to zaista znači. I stvarno svaki komentar mi je onako potvrda da ovo što izlazi iz mene kao inspiracija i da ovo što zapravo sve i radim, da ima i te kako smisla i da vam i te kako koristi i služi. Znači, budite slobodni večeras, zaista šta god vam padne na pamet, koje god pitanje da vam se javi, šta god želite da znate, slobodno mi pišite, tu sam za vas i odgovaram večeras na sve što vas bude zanimalo. Ja sam za večeras odabrao jednu ovako vrlo korisnu temu, pre svega važnu temu, temu koja će vam pomoći izuzetno, kad je budete razumeli, da izbegnete možda neke teške i strašne situacije u životu, koje bi vam se desile i koje će vam se sigurno desiti, bez ikakve želje da vas plašim. Jednostavno, to je život. Život tako funkcioniše. Znači, koje bi vam se desile i koje će vam se desiti ukoliko ne budete znali i osvestili šta je to što nosite u sebi. I celu ovu priču ja ću započeti jednim sjajnim citatom Byron Katie, siguran sam da znate ko je ona, koji glasi: kada volite ono što jeste, život postaje izuzetno jednostavan. I u tome je zaista, ovo je jedna jednostavna, prosta rečenica, ali iza sebe krije duboku, duboku, duboku mudrost. I kada dosegnete tu mudrost u životu, onda tek zaista počinjete da živite život onako kako je on i zamišljen. Šta znači to kada volite ono što jeste? To je upravo i ona vrlo povezana sa citatom koji me je zapravo inspirisao na ovaj live večeras, a to je da sve ono što je rekao Carl Gustav Jung, između ostalog, ono od čega u životu bežite, pojavit će vam se kao situacija ili kao događaj. Šta to sve znači? Pa, kada razumete ko ste, kada razumete da ste vi prosto došli na ovaj život, u ovaj svet, da doživljavate iskustva i da ta iskustva zapravo koja ste pre svega već isplanirali odavno i pre rođenja, koja ste znali da zašto ste došli ovde, znači zbog tih iskustava ste došli, jednostavno onda vam prosto ta iskustva služe da vaša duša ekspandira, da vaša svesnost raste, da budete u ovom životu svesni da ono što vam se dešava u spoljašnjoj realnosti nema veze ni sa drugim ljudima, nema veze ni sa sudbinom,
nema veze ni, znači ponavljam ovu rečenicu, jako je važno da je upamtite zauvek, da nema drugih ljudi, da vam niko ništa ne radi. Znači, sve što vam se u životu dešava, tu je sa razlogom da vi zapravo osvestite šta je to što nosite u sebi i da se toga oslobodite. I svaka situacija koja vam se ponavlja u životu, samo sa drugim nekim možda ljudima, upravo će se ponavljati dok vi ne osvestite, ne naučite iz nje nešto o sebi. To su najčešće, najčešće ono što treba da naučite iz tih situacija je da vidite zapravo da osvestite i da iznesete na svoj svesni nivo ono što ste zatrpali duboko u svom nesvesnom, odnosno u svojoj podsvesti, a to su najčešće potisnute emocije, traume iz detinjstva, tu su brojni programi koje mi usvajamo od naših roditelja, koji, u koje ono, bezuslovno poverujemo kao dete i nastavimo to da živimo dalje kroz svoj život, vrlo često preuzimajući uloge svojih roditelja, znači ako je majka bila žrtva u porodici, jednostavno žrtva igrala ulogu žrtve, vi ste to gledali i usvojili i sada vi u svom životu igrate tu istu ulogu žrtve. Ovo je jako česta stvar i čest program koji ljudi igraju i koji imaju uloga. I ja jako često kada radim individualno sa ljudima, upravo dolazimo do toga da ljudi su pokupili i oni zapravo kroz rad sa mnom osvešćuju od koga su šta pokupili, čiju igru igraju, čiju ulogu igraju. I na kraju, kada osveste da to ništa nije njihovo i da to nije plan koji je njihova duša došla ovde da sprovede, onda osjećaju jednu potpunu slobodu i komentar im je da se onda zaista vraćaju sebi i onome ko oni jesu i zašto su ovde došli. Verujem da vam je jasnije sada šta znači to da ono od čega bežite, da će vam se pojaviti. Da. Naravno da će se pojaviti, ali kažem, pojavit će se ne zato što ste vi to iskreirali, nego zato što je prosto svrha svih tih naših emocija koje smo u sebi potisnuli, odnosno njihov put je da se one oslobađaju iz nas, jer vi znate već da emocije, misli da je to sve samo jedan oblik energije, jedno energetsko polje. I energija ne može da stoji zarobljena. Kada je zarobljena, ona samo raste. E, to vi radite sa svojim emocijama i jednostavno nekada, ja to razumem zato što nekada, vrlo često zapravo, te emocije nisu na vašem svesnom nivou. Znači, vi niste svesni šta nosite u sebi. I ovo je, za ovo imam ja odličan svoj lični primjer, jer znate već da sve što vam pričam iz svog ličnog iskustva i primjera, i ovo uopšte ne mora da bude istina za svakog od vas, a onaj koji osjeti za njega da njemu ovo, da je za njega istina, onda verujem da je na pravom mestu. Ja nisam ni bio, negde na pola sam i bio, ali uglavnom nisam bio svestan koliko toga zarobljenog nosim u sebi. Pre svega krivica, pre svega osude samog sebe, neprihvatanje samog sebe, nedozvoljavanja samom sebi da imam slobodu, da živim slobodu, da budem slobodan. I to je bila jedna tona svih tih stvari i kada je došao trenutak da to više nije moglo da stoji u meni zarobljeno, gde sam se ja osjećao kao onako zaleđen u nekoj kocki, bukvalno sam takav osjećaj, mada tada toga nisam bio svestan, sada kada znam, sada sam svestan da sam se tako osjećao i da sam tako živeo. Jednostavno, morala je da se desi jedna strašna stvar, strašna, u tom trenutku strašna, na nesvesnom nivou, međutim, kasnije sam potpuno spoznao i shvatio zašto se to desilo i upravo takva strašna, da kažem, stvar
je dovela do toga da se sav taj sadržaj iz mene oslobodi. E, i to je ono što vi dobijate priliku stalno da se oslobodite tog sadržaja. E, samo da vas pitam kako me čujete. Vidim, Danica piše da se loše čuje. Jel me čujete svi ili je to samo kod nje možda nešto u... Napišite mi samo jel se čujemo. I naravno znate da ja volim da vas uvijek pitam da mi napišete i odakle se gledamo, i odakle ste, i odakle me pratite, jer to mi je uvijek zanimljivo. E, ako se dobro čujemo, ako može samo još neko osim Danice da mi napiše da li me čujete, prekida nešto. Sketa. Ok, ajde sad ćemo ovako. Samo da ja nešto uradim. E, možete sada da mi napišete da li je sada bolje. Da li me sada bolje čujete? E, iz Ohrida, divno, divno, pozdrav Vesna iz Ohrid, za Ohrid. E, jel sada pucketa, jel sada prekida, jel je sada možda bolje? Da znam, malo krči, aha. Aha. E, ok, sad je bolje, važi, ništa, onda ćemo ovako. Znači, zašto dobijate, Danice, to što pokušavaš da mi sabotiraš live, nema mi veze s tim, to su tvoje blokade, šalim se naravno. pozdrav, naravno pozdrav iz Beograda za Beograd. E, šta se dešava? Znači, to što vam se ponavljaju stalno iste situacije, ponavljaće se sve do trenutka dok jednostavno ne prihvatite da je nešto takvo kakvo jeste. Šta ljudi rade? I zašto je ljudima teško da dostignu onu mudrost koju sam vam rekao na početku live-a i da zapravo uđu u tu jednostavnost života, jer život je zamišljen upravo tako, da bude jednostavan. Šta ljudi rade kada dobiju te situacije, kada im se stalno ponavljaju, kada imaju osjećaj da su zarobljeni i da se stalno vrte u istom krugu? Ljudi se neprestano bore i ljudi neprestano umom pokušavaju da smisle način da izađu iz tih svojih problema. A ja ću vam sada odmah reći da je to nemoguće. Jednostavno, vi vašim umom ne možete da smislite rješenje za novu neku situaciju koja vam se prvi put dešava u životu, jer jednostavno vaš um ne zna, nema informacije. On barata samo poznatim situacijama i poznatim informacijama. I onda kada se vi nađete u novoj situaciji, pozdrav za Novi Sad, predivni moj Novi Sad, imam tamo puno rođaka. Kada se vi nađete u nepoznatoj situaciji, novoj, problematičnoj, traumatičnoj, vaš um u trenutku ne zna šta da radi i onda nastaje sve to što nastane. Panika, strah, loše se osjećate i, što je najgora stvar, ostajete u tom stanju danima, neko nedeljama, neko mesecima, pokušavajući da smisli rješenje. A do rješenja ne možete doći svojim umom, jer, kažem, on je ograničen, on nema informacije, on ne zna. Pa šta onda da radite tada? Pozdrav za Kumanovo. Šta da radite tada? Pa tada je najvažnije, ali naravno do toga treba da dođete tako što ćete izgraditi pre svega poverenje. Poverenje u to nešto veće od vas, od svih nas. Poverenje u tu moćnu silu koja nas je sve stvorila. Ja se izvinjavam. Ako može neko od ovih mojih ljudi sa Peata da napiše Anđelki poruku da ne treba nigde da se uključi, samo treba da dođe na Facebook i da me ne zove jer mi pravi trenutno smetnje. Dakle,
treba da pre svega izgradite poverenje da ste vi deo te večne moćne sile koja stvara sve što postoji na ovom svetu i dalje od njega i u vasionama i galaksijama i znači to su toliki prostori da na našem umu to nije prosto ni moguće da spozna. Treba da izgradite poverenje i veru da ste vi deo svega toga. I onda kada dođu takve situacije, da jednostavno samo pustite stvari i prepustite upravo da se rešavaju onako kako život zna da ih reši. Jer rešenja nisu na nivou uma, rešenja su iznad uma, rešenja su u toj našoj višoj svesnosti, u tom našem višem ja, u našoj duši, upravo u tom univerzalnom, da kažem, polju gde postoje sva rešenja za svaki problem, sve što se ikada desilo i što će se ikada desiti. I jednostavno kada vi imate veru i poverenje i verujete zaista da ste deo toga što vas je stvorilo, onda se prepušta kontrola. Onda shvatite da što više pokušavate da neke stvari kontrolišete, da su one sve teže i teže. A kada shvatite da je potrebno samo da pustite i da prestanete vi da kontrolišete i da prestanete da tražite načine umom kako ćete nešto da rešite, onda ćete shvatiti kada prvi put to uradite, kada se uverite u sve to, onda više neće biti dileme da jednostavno verujete i još više i da imate zapravo znanje i svoje iskustvo da to nešto veće je uvek tu, neko to zove izvor, neko Bog, da vas uvek čuva, da ste uvek vođeni, da jednostavno uvek radi za vaše najveće dobro. Ja sam nedavno imao situaciju gde je bilo potrebno da bukvalno u roku od 2 dana, 3, obezbedim da se pojavi, da se stvori jedna onako veća suma novca. I znajući sebe od ranije, kako bih reagovao, verovatno bih bio u panici, razmišljao, smišljao, kako ću ja to, odakle, znači 1000 stvari, ne bi spavao, verovatno, bio bi jako loše. Međutim, sada, znajući sve što znam i verujući sve što verujem, što prenosim i vama, ja sam zaista samo pustio, jer sam shvatio da, s obzirom da sam ja iskreirao rešenje cijele te situacije za koju mi je bio potreban novac, ja sam onda samo shvatio i osvestio da ako već verujem da je to rešenje već tu, onda je posledično da će se i novac koji omogućava to rešenje pojaviti. Tako da uopšte, možda čak i po prvi put u životu, kad sam se našao u toj situaciji, ćao Sabina, po prvi put sam se možda, kad sam se našao sada u toj situaciji, zaista nisam brinuo. Možda po prvi put. Stvarno sam bio toliko siguran i toliko, s tolikim poverenjem da će se sve to rešiti, da bukvalno ništa nisam radio, ali apsolutno ništa. I naravno da se sve rešilo do tada do kad je trebalo da se reši i sve je bilo potpuno u redu. Znači, jednostavno prestanite da svojim umom tražite rešenja koja ne možete da nađete umom, jer je um ograničen i nećete ih tu naći. Ajde, čisto me obavestite kako vam sve ovo zvuči, jel vam ima smisla, jel vam korisno, jel čujete nešto što vam treba možda u ovom trenutku, jel imate neko pitanje, neku temu, nešto što vas zanima, što osjećate da je u ovom trenutku vama potrebno, jer ja sam tu sada zbog vas i za vas. Tako da, ako imate zaista nešto što biste želili da čujete večeras od mene, bilo bi mi stvarno drago da podelim sa vama moja neka viđenja i spoznaje. Znači, dok god budete odbacivali svoje delove potisnute kojih niste svesni,
do tada će vam se oni pojavljivati u životu kroz situacije, kroz ljude. Pitaćete se zašto je neko ovakav prema meni, zašto ja prolazim sada kroz ovu situaciju, zašto se opet meni ovo dešava, zašto se opet meni ovo ponavlja. Ćao, ranice. Jednostavno, nećete znati kako da se pomerite s mesta i kako da krenete napred, dok, kažem, ne osvestite da sve to što vam se dešava, zapravo dešava se zato što imate u sebi neke nerešene borbe, neke nerešene programe, neke potisnute emocije. I šta je potrebno u tom nekom trenutku ako se nađete u situaciji da se vrtite u krug, da vam se dešavaju iste stvari? Tako je, um stvara probleme, a nije na nivou da ih rešava. Pa naravno, da. Jer, kažem, um radi samo sa poznatim informacijama, a obično kada nam se neka nova problematična situacija desi, kada imamo neko novo iskustvo, um nema informacije i zato tu ne možemo ni da ga rešimo. A kažem, šta je potrebno kada osvestite da vam se možda stalno ponavlja ista situacija? Potrebno je samo da uđete u nju. Kad kažem da uđete, mislim da jednostavno doživite u sebi tu situaciju i da vidite koja vam se to emocija stalno ponavlja kroz te situacije. To je najčešće ili krivica, ili neka tuga, ili osjećaj da niste dovoljno vredni, ili jednostavno neki nedostatak. To su najčešći programi. Znači, nisam dovoljno dobar, nisam dovoljno vredan, odbačen sam, nisam prihvaćen, nisam poštovan. Znači, uglavnom, kroz moj rad do sadašnji sa ljudima, to su neke onako teme koje se neprestano ponavljaju. Nisam dovoljna, nisam dovoljno vredna, nisam dovoljno pametna i tako dalje. I uglavnom radimo na tim temama, jer to je onaj koren i to je ona osnova. Kada nemate koren, vi ne možete u životu ni da budete stabilni, niti možete da dajete, ajde da predstavimo to kao drvo, da dajete tu krošnju koja prosto predstavlja vaše plodove i ono što ste vi došli da isporučite ovde na ovaj svet. Tako da, najvažniji su ti koreni, a ti koreni upravo se postavljaju tako što se ta ključna korenska uverenja učvršćuju, odnosno ograničenja se menjaju u podržavajuća uverenja i onda radimo na tome da vi steknete uverenje da ste i te kako dovoljni, da ste i te kako vredni, upravo takvi kakvi jeste, da pripadate tu gde jeste i onda odatle iz tih uverenja ide jedan potpuno drugačiji život i potpuno drugačije iskustva vam se dešavaju. Znači, neophodno je i važno da ne biste došli u situacije, između ostalog kroz koje sam ja prošao kroz život, nesvestan toga šta nosim sve u sebi, neophodno je i važno je da takve stvari što pre osvestite i što ih pre osvestite, pre ćete, odnosno više ćete takvih situacija u životu da izbegnete. Kako se to radi, kako se to osvešćuje? Pa postoje razni načini. Zašto ih najčešće nismo svesni? Pa zato što su ljudi jako odvojeni od sebe. Ljudi su toliko odvojeni od sebe, od svoje suštine i svoje duše, da jednostavno nisu ni svesni svojih emocija. Stalno su u umu i stalno razmišljaju. Um im je stalno aktivan, a kada nešto doživljavaju, oni ne umeju čak to ni da rečima objasne, odnosno ni da definišu emociju koju osjećaju. Znaju da je nešto teško, ali eventualno mogu da kažu osjećam težinu ili lakoću. A koje su to emocije? Ne znaju. Jednostavno, odsečeni su od sebe, odsečeni su od svog bića i zato nemaju sposobnost da prepoznaju ni šta osjećaju. Šta je tu najvažnije? Najvažnije je da se sve više i više oslobađamo tih umnih sadržaja,
tih programa koji nas non stop buzimaju, tih uverenja koje nas stalno bacaju u iste neke filmove, a koji su u krajnjem slučaju uvek na kraju iluzija, jer ništa nije istina u ovoj fizičkoj realnosti, je samo živimo dokaze svojih verovanja, što znači da je sve promenljivo. Kad promenite verovanje, promenit ćete i ono što živite. Samim tim ništa nije stvarno, niti definitivno, dok vi to ne odlučite da bude. I, kažem, kada vi odlučite da promenite doživlje sebe i svog života, tada će se i vaš život transformisati. Znači, stvarno je velika važnost i neophodnost da se oslobađate svega što nije vaše, pre svega, svega što predstavlja upravo te ograničavajuće programe, te potisnute traume, emocije, drame i sve nešto što vučete kroz ceo život. I na taj način, što je manje tog sadržaja, vi ste zapravo sve bliže i bliže i više svoji i sve ste bliže sebi. I sve više ste u mogućnosti da osetite, pre svega, ko ste, da ste mnogo više od ovog tela, dobijate potpuno osjećaj svoje celovitosti, znači spajaju se svi vaši delovi i to vaše više ja i vaše niže ja, što predstavlja ovo telo ovde, i vaš um ograničeni, a vaše više ja je nešto što je neograničeno, nešto što je večno, nešto što je beskonačno, nešto što je izvor, nešto što je deo tog izvora i nešto što ima moć da stvara sve što postoji na ovom svetu. To ste vi. To ste zaista vi. A ono kako vi sebe doživljavate ovde, u ovoj dimenziji, je vrlo, vrlo, vrlo maleckski deo onoga što ste vi zaista. Da biste do toj svoje moći došli ponovo, da biste se ponovo prisetili ko ste zaista, neophodno je da budete sve bliže i bliže i bliže sebi kroz ovo kako sam vam objasnio, znači oslobađajući se svega što niste vi. Tada, kada se približite konačno ponovo sebi i svojoj duši, tada iz vas izlazi ono ko ste vi zaista. I to je jedna bezgranična ljubav koju osjećate u tom trenutku, pre svega prema samom sebi, prema svom postojanju, prema svom biću, a onda se ta ljubav preliva i na sve izvan vas i oko vas. I jednostavno počinjete da radite stvari koje ne donose samo vama vašu neku ličnu korist, nego ste sve više usmereni na to da želite opšte dobro svima i svemu što postoji. Počeši od onog mrava koga nećete više zgaziti, pa bukvalno do planete, do imate svesnost o značaju svega što postoji. A zašto imate tu svesnost? Zato što konačno razumete da sve što postoji ste zapravo vi. I da ništa nije deljivo i da ništa nije odvojeno i da niko ovde nije odvojen, da smo zaista svi povezani istom silom, istom energijom koja je svuda oko nas, u nama, koja gradi nas, naše telo i sve što postoji. I neko to zove Bog, neko izvor. Uopšte nije važno kakvo ime date, važno je da budete svesni toga da to postoji i da ste vi deo toga. Kao talas i okean, to mi je super ono poređenje što vrlo često ljudi navode, znači vi ste i talas, ali kad se taj talas vrati, vi ste i okean. I zapravo, to je ono kako život funkcioniše. Budete ovde talas, doživljavate neka iskustva, vaša duša raste, vi rastete i kada dođe trenutak, jednostavno se vratite u svoj okean i budete ponovo kući, dok ponovo ne odlučite da budete novi talas. Sa novim iskustvima i novim spoznajama i novom ekspanzijom i onda se ponovo vraćate u svoj okean. Otprilike je to neka meni najbliža metafora naših života. Neki ljudi, nažalost, nisu ni svesni da žive do trenutka dok im se ne bliži kraj,
dok im se ne približi kraj, dok ne shvate da imaju još vrlo malo vremena, onda se tek osveste i onda se tek pitaju, Bože, gde sam bio, Bože, kako mi je prošao ovaj život, Bože, zašto nisam živeo, ja sam u stvari bio živ. Da, vrlo često zaborave da su živi i onda se osveste tek kada je vreme već da idu. Nemojte da dozvolite zaista da vam tako prođe ovo dragoceno iskustvo koje ste dobili, odnosno dar koji ste dobili, svi mi, da budemo upravo ovde, na ovoj planeti, u ovoj dimenziji, u ovom životu, sa svima koji su oko nas. Nemojte da dozvolite da to što ste obećali i negde zacrtali pre nego što ste čak došli, da jednostavno ništa toga ne isporučite. I ono kako ja volim da kažem u šali, da se vratite s punim koferima, a zapravo je bila prilika da to sve ovde darujete svima oko vas i ovom svetu. Stvarno je važno jer ne znamo zaista, niko od nas ne zna koliko ćemo još dugo biti ovde, ali zato gledajte da iskoristite stvarno svaki trenutak, da budete zaista svesni svakog trenutka gde ste, šta radite, kako se osjećate, o čemu razmišljate i kada shvatite da vam to možda ne prija, da onda budete dovoljno svesni da to promenite. To se zove biti prisutan, to se zove živeti u sadašnjem trenutku, to se zove živeti svesno, znači kada ste u stanju da primetite sve oko vas i u vama pre svega i da ne reagujete, nego da jednostavno posmatrate i da vidite šta vas to iskustvo uči, šta vas taj čovek koji vam se pojavio sada uči, taj čovek možda koji vas ne poštuje sada, šta vas uči? Uči vas da vi treba da poštujete više sami sebe. Jer vi ne možete da vidite šta je u vama dok vam neko ispred vas ne stane i ne pokaže. Tako, to je ono što kažemo da su ljudi naša ogledala, zaista jesu. Eto, ako vam sve ovo ima smisla, napišite mi prosto neku reč da znam da vam ovo služi. Ako imate neko pitanje, takođe bi mi bilo značajno, drago da vam odgovorim. Htio sam da podelim sa vama i neka iskustva ovako sveža u radu sa ljudima, jer zaista ogroman broj vas mi se javi u poslednje vreme, ogroman broj ljudi novih koji žele da rade sa mnom PEAT, transformacijski proces, bilo šta, ali žele da rade individualno, žele moju energiju uživo, ovako online. Energija nema granica, ona se prenosi čak i ovako. I veliki broj vas se zaista javlja i imam predivne nove ljude sa kojima radim individualno i stvarno rezultati koje oni postižu za stvarno par nedelja, posle samo par odrađenih termina, to je nešto neverovatno. Znači, zaista danas, evo od danas nosim te utiske još od jutros, kad sam radio s dve predivne mlade žene, devojke, mislim u braku su, ali mlade su. Oni su doživjeli takve transformacije za svega par nedelja, da jednostavno nisu ni svesne. Nisu svesne jer one vide da im je mnogo lepše, ali nisu prosto ni svesne šta su sve transformisale. I onda kada ih ja pitam konkretno za one teme koje smo radili, one se tek tada seta, ja da, nemam to više. Jel spavaš? Pošto mi se jedna od njih javila u stanju da bukvalno mesecima unazad nije spavala. Kaže, spavam. Pa rekao, jel ti vidiš da spava? Znači, to je bukvalno, one doživljavaju onako, tek kada ih uputim na to šta treba da primete, one tek tada vide zaista kolika je njihova transformacija. I stvarno, moj osjećaj nakon takvog rada i nakon takvih rezultata je, to morate samo da doživite. To ni jedan novac ne može da vam donese, ni jedna materijalna stvar, jednostavno
taj osjećaj ispunjenosti i zadovoljstva kada vidite neču transformaciju ispred vaših očiju, to je nešto što meni daje lično najveći podstrek za dalje i negde me potpuno ispunjava. I ono što je još zanimljivo da kada budete javili, kada se budete javili, ako odlučite, inače što se tiče juna, ima mesta možda za još jednu osobu, za individualni rad. Ako želite, ako ste osjetili da je ovo nešto za vas i ako želite da se zaista oslobodite više svega što vam stoji na putu da živite ono ko vi jeste, stvarno je sada pravi trenutak. I znajte samo jednu stvar, da iako ćete se vi meni javiti za možda PEAT ili možda za ovaj transformacijski proces koji radim, za šta god da mi se javite i šta god da radimo, vi ćete dobiti mnogo više od toga. Zato što ja zaista ne radim samo suve metode, to znaju ljudi koji su sa mnom između ostalog i u ovoj grupi za trening, za PEAT, znaju kako izgledaju naši webinari, znaju kako izgledaju naši susreti, znaju da dobijaju mnogo, mnogo, mnogo više od onoga što je sam trening i što je sam proces, a to je, dobijaju zapravo priliku da budu zaista povezani sa tom moćnom silom, jer ja kroz ceo moj rad, prosto sve što radim, radim upravo kroz kontakt sa tom silom, sa izvorom, sa energijom. Uvek postavljam najlepše moguće namere za rad. Pričat ću vam u nekoj drugoj prilici što znači namera. Jednostavno, dobit ćete, siguran sam, upravo ono što vam je potrebno sad. Ako želite da radite sa mnom, javite se, kažem, trenutno ima mesta za još jednu osobu do kraja meseca. Što se tiče treninga za PEAT, on je aktivan, grupa je aktivna, trenutno malo pravimo pauze s webinarima preko leta, jer ono, uglavnom ljudi putuju, ali od septembra smo ponovo jednom sedmično uživo. Grupa je fantastična, evo ovde su mi već moji divni ljudi, Anđelka, Vilma, Ranica i Slavica i puno vas. Tako da, ako želite da nam se pridružite, u toku leta bit će specijalni uslovi, bit će specijalna cena, svi koji ste zainteresovani pišite, sve ću vam lepo objasniti, a kažem, ako osjećate da u ovoj moje priči ima nešto što vas dira, što je došlo do vaše duše, nemojte da ignorišete te znake i izvinite, ja sam se javila, ali nema odgovora. Sandra, ne znam gde ste pisali, gde si pisala, da li na moje stranici ili na mom privatnom profilu. U svakom slučaju odgovorit ću vam, evo čim se ovaj live bude završio. Verovatno je poruka negde zalutala, ali ja ću naći, nije problem. Kaže Anđelka, grupa je odlučila da nema pauze preko leta. Bravo, pa da. To su fantastični ljudi koji će i celo leto raditi, iako ja možda neću uvek biti sa njima, a vrlo često i hoću kad budem slobodan. Znači, to je grupa gde ljudi jednom nedeljno se snalaze i vežbaju PEAT, rade na sebi, i ne samo što uče tu metodu, oni zapravo rešavaju jedni drugima probleme i zapravo međusobno šire svesnost i prave jedno polje, jedne fenomenalne energije koja svima njima donosi transformaciju. Tako da, puno korisnih stvari ovdje ima za vas. Pitanje je samo da li dozvoljavate sebi da osjetite i da prepoznate i da li umete i da li se sećate toga što ste znali kad ste došli na ovaj svet, ali ste zaboravili, da čujete sebe i svoju dušu i svoju intuiciju i poruku od svog višeg ja, poruku koju vam život šalje, da li umete da čujete ili je ignorišete ili ste te poruke zatrpali nekim uverenjima da je nešto važnije, da je nešto preče, da u ovom trenutku imate nešto drugo u planu
da je sada sezona godišnjih odmora, da je važnije da odete 10 dana, da pobegnete od sebe, makar tih 10 dana proveli u i dalje istoj histeriji, nervozi, besu, ljutnji, ali ste na ostrvu, ali ste isti vi. Ništa se neće promeniti, možete da otputujete i na drugu planetu, nosite sebe sa sobom. Znači, čemu to? Ja sam imao u svom životu takve iskustva jako skupih letovanja gde sam se osjećao jako loše. Znači, nije poenta u tome, poenta je da vi sebe sredite i da vam nije potreban godišnji odmor od vašeg života, nego da svaki dan bude kao godišnji odmor. E, to je svrha i smisao. I kada dođete u tu fazu i u to stanje, možete da budete zadovoljni i ispunjeni i da kažete da ste zaista uradili veliku stvar za sebe. A do tada, mislim, samo nemojte pogrešno da me razumete, ja nisam protiv odlaska na more i bilo čega, ali vidite, nemojte da mašite suštinu, nemojte da mašite poentu. Znači, nije poenta samo negde otići, nego je poenta prvo biti svestan tamo gde odeš, da si tamo, jer masa ljudi ode, vrati se, ne zna ni gde je bila, ne zna ni kako je provela tih 10 dana. Znači, jednostavno nastavlja da živi po svom robotu, po svom autopilotu i njima je sve jedno, da li su Beogradu ili su na Majorci, nema razlike. Tako da, moj topli savjet i preporuka vam je da zaista stavite prave stvari na pravo mesto i da zaista sebe stavite kao prioritet, da sebe stavite na prvo mesto, ne u smislu egoizma i sebičnosti, nego u smislu da kada vi budete dobro, kada vi budete ponovo svoji, svi oko vas će biti dobro, jer ćete im to svoje zadovoljstvo, ispunjenost, sreću, balans, ljubav, vi ćete samo zračiti to na ljude oko sebe. I to je svrha. A ako vi niste dobro, onda obično ni ljudi oko vas nisu dobro, jer ako niste dobri sebi, niste dobri ni drugima. Tako da iskoristite ovo leto, to je poenta sada ove moje ovolike priče, iskoristite ovo leto na pravi način, ajde možda ovo neka bude prvo leto vašeg novog života, uradite nešto dobro za sebe, krenite na nešto što vas duša zove, a možda vam um stoji negde na putu i govori vam da to u ovom trenutku nije važno, da postoje važnije stvari i tako dalje. To hoću da vas ohrabrim, da jednostavno poslušajte sebe i svoju dušu i ono što vam srce govori i uradite to. Ma šta drugi ljudi mislili i ma kako to izgledalo ljudima oko vas, znajte da ste na pravom putu i znajte da ćete za vrlo kratko vreme ponovo doći sebi, što je poenta svega, i da ćete biti još bolji svima oko sebe. Znači, idealno je vreme kada ste možda na nekim godišnjim odmorima, kada ne radite, kada imate stvarno više vremena, da umesto što ćete, ne znam, da čitate neke krimi romane ili da gledate neke filmove ili ne znam šta, čime ćete već svoj um da okupirate, pa uđite s nama u PEAT grupu i slušajte bar i učite ono od čega ćete imati ogromnu korist, neprocenjivu. O tome svedoče stvarno brojni ljudi koji su u grupi. Ja prvi koji sam sve to na sebi prvo isprobao, radio, transformisao, a onda odlučio da to dalje prenosim. Tu sam za vas. Pišite mi, Sandra, odgovaram sada odmah. Ako imate još neko dodatno pitanje, možda vezano za moj rad, vezano za PEAT trening, za našu grupu, slobodno mi pišite, odgovorit ću vam i jednostavno iskoristite stvarno. Nemojte da dozvolite da vam život tako samo prolazi. Da ne znate ni gde ste bili, ni jednostavno, da ni ta iskustva koje doživljavate niste ih ni svesni. Nije u tome poenta, stvarno. Ajde, ono, donesite odluku da ćete zaista krenuti u jedan svestan život. Samo da vidim šta mi je moja draga Slavica napisala. Svi se rađamo s duboko usađenim sećanjem na vrstu života za koju smo se odlučili pre nego što smo se rodili. Bravo. Ova unutrašnja mapa nas vodi tokom života.
Vodi nas tako je dok mi to dozvoljavamo, ako joj dozvoljavamo. A ako se mi isprečimo na putu i pravimo da mi znamo šta je najbolje, a ne nešto više od nas, onda je teško da se sprovede ta mapa. Kaže, ipak kao i mapa gradskih ulica može da vam pokaže koji je put najbolji, ali ne može da vas primora da se odlučite za njega. Tako je, imamo slobodnu volju. Imamo slobodnu volju da biramo. Iako smo možda nešto zacrtali, isplanirali, ali mi imamo slobodnu volju da sada donesemo i drugi izbor i drugu odluku. Potrebno je da budemo čudo ako želimo da svet bude onakav kakvim ga sanjamo. Treba da u svom srcu i umu posjedujemo više ljubavi, dobrote, saosjećanja, velikodušnosti, praštanja, ako želimo da to isto vidimo u svetu oko nas. Na pravom ste mestu ovog trenutka, pozdrav od srca svima. Veliki pozdrav i tebi, Slavice, i hvala ti na ovim divnim rečima. I upravo je to poenta svega i možemo sa tim i da zaključimo večeras, kao što smo i počeli. Sve ono što je u nama, živimo van. Sve ono čega bežimo u nama, doći će nam van da nam pokaže šta je u nama. Nemojte da čekate drame i traume u životu da biste shvatili šta nosite u sebi i gde ste sakrili te svoje tamne strane, jer svi ih imamo, nego ih na vreme osvestite da biste sprečili možda neke onako strašne stvari koje mogu da vam se dese u životu. Ja vam zaista šaljem puno ljubavi, zaista vam šaljem onako divnu energiju za ovo veče i za sve buduće vaše planove i zaista da vam se sve dešava za vaše najviše dobro i zaista otvorenog srca vas čekam da vam budem podrška u vašoj transformaciji i u svemu što vi za sebe želite. Ja sam tu da vas podržim jer znam da možete, a možete sve. Nema toga što ne možete. Ali to je tema za neki sledeći live. Ljubim vas sada i pišite mi, odgovaram svima i veliki pozdrav i uživajte u ostatku večeri. Ćao!